Da vidimo da li je spremno. Pa spremno sve, pa mora da bude. Kad si ti u pitanju, uvek je spremno. Pa, da, baš tako. Ali koliko su drugi spremni, vidjet ću. E, to ćemo da vidimo. Aha, ima neka nova oprema? Ima, ima. Ima. Lopte ima dovoljno? Lopte ima, sve je spremno. Zimska oprema? Zimsko, sve. Trenerke? Sve, sve. Trenerke, sve ima. Sve ima. Sve je kompletirano. Samo još da krenemo. Samo da krenemo. Čekamo i da pobeđujemo. Da, dobro da odradimo pripreme i da krenemo ajde, s pobedama. Ajde, neka se sreće. E, hvala lepo. Tu je sve spremno. Sve je spremno i to, da. Za omladinski pogon, isto. Oni kreću za neki dan. Za neki dan, da. E, to je isto. A ovo kao Manchester United. Pa da. Svaka čast. Svaka čast. Se nas tiče, sve je spremno.